Ovo je priča o velikoj i lepoj ljubavi, koja kao i većina takvih ljubavi ima tužan kraj. A bilo je lepo, kao kada peva Mariza, kao kada sediš na zvezdari, na ivici šume i gledaš grad u smiraj dana, a on gubi obrise u daljini od narandžaste magle, kao detinjstvo u malom gradu u provinciji. Onda je to lepo počelo da nestaje kao Beograd u onoj izmaglici u Sutonu. Nekako, dok je bilo malo i naše, trajalo je. Kako je počelo da postaje veliko i svetsko, poče da posrće. U ovoj ljubavi, da se odmah razumemo, ja sam ostavljen, ali teši me činjenica da je pored mene ostavljena na stotine hiljada ljudi. Rasli smo zajedno, zajedno smo je voleli, sa njom se radovali, tugovali, patili, plakali. Zato je ovo knjiga čiji će naslov važiti dok je prvi saglasan čitalac pročitanu ne zatvori. Posle toga naslov će se pretvoriti u uspon i pad naše zvezde. Dotle će uživati u samoći. Ili će se, moguće je, nešto promeniti, pa će moj trud postati uzaludan i bespredmetan. Poštovani poklonici lepe reči, dragi prijatelji, poštovane Delije, ljubitelji fudbala, dobro veče i dobrodošli na veče koje smo nazvali Uspon i pad moje zvezde, zahvaljujući tvorcu ove knjige o kojoj ćemo večeras razgovarati, poznatom novinaru i publicisti Milošu Rajkoviću, velikom prijatelju Pirota i Piroćanaca. I odmah na početku, Mišo, dobrodošao. I bolje vas našao, uvek je lepo doći u Pirot i ja već više od 40 godina sa zadovoljstvom dolazim u Pirot. Samo dva puta je to onako bilo tužno i ne onako kako sam ja očekivao, a sve ostalo je bilo sjajno. I na početku da krenemo od onoga, one veze u kojoj smo rekli između Miše i Pirota, između studija B, gde je Miša dugo godina radio i afirmisao se, a to je Studio B. Ta veza, danas smo se sećali, počela je 92. i opet zbog Crvene zvezde. Pa znate kako kaže naš narod, nemoj previše da se sekiraš kada se nešto loše desi, ko zna zašto je to dobro. To sa Pirotom te 92. godine ispalo apsolutno naopako. Znači, mi smo imali plan da se na grupu navijača Crvene zvezde, nekim estradnim umetnicima, nekim bivšim igračima Crvene zvezde, večer pred utakmicu provedemo u hotelu Nais u Pirotu, posle toga da otputujemo u Sofiju i po povratku iz Sofije da u Pirotu bude slavlje koje će trajati tri dana, jer smo imali utisak da nam se po drugi put za dve godine smeška titula pobednika Kupa evropskih šampiona. Međutim, Sampdorija je pokvarila naše planove i praktično u Pirot smo došli prilično pokisli, poraženi, razočarani. To veče nije bilo ni blizu onoga kako smo ga mi zamišljali. Međutim, ja sam tada počeo da redovno dolazim u Pirot i eto, to je nekakvih 23 godine, znači u kontinuitetu. Zvezda, nažalost, nije našla snage da se posle tog poraza od Sampdorije izdigne. Ja sam i dan danas duboko uveren da smo uspeli da na tuđem terenu, igrajući prvo u Budimpešti, a posle toga u Sofiji, prođemo Sampdoriju, da danas tako velika Barcelona tada ne bi uzela Kupa evropskih šampiona, da bi on ponovo završio na beogradskoj Marakani. Ali eto, desilo se i to je deo priče o uspunu i padu moje zvezde. A sada da čujemo šta je na tu temu uspunu i pada Crvene zvezde rekao Milan St. Protić. Ovo je knjiga o jednoj generaciji na prelomu vekova, ideologija, epoha. Knjiga o jednom simbolu koji je trebalo da bude internacionalan, a postao je iracionalan. O fudbalu kao vernom ogledalu naših života i naše stvarnosti. O jednom srpskom klubu kome su najveći evropski trofej doneli Jugosloveni. Pred čitaočevim očima ređaju se protekli događaji i ljudi kojih više nema. Vraćaju se prizori iz prošlosti, žalosne, ponosne i nezaboravne u isti mah.
Miloš Rajković, naš poznati novinar i pisac, deleći sa čitaocem svoje radosti i razočaranja, ispričao je priču i o sebi i o Beogradu, o Buldebderu, Zvezdari, Topčiderskom brdu i Marakani. Nije štedeo nikoga, otkrivao je i svoje sumnje i svoje slabosti. Uhvatio je duh jednog doba i jednog pokolenja, čija je zvezda bleštavo sijala na dohvat ruke, na vrhovima prstiju. I zvezda je morala da padne, kao žrtva na oltaru naših grehova, kao znak pokleknog naroda, kao oružje u rukama poraženih. A opet, možda je ovo Piščeva i naša žal za mladost, za onom zvezdom, za nama samima i onim što smo bili. Hvala Milici. A sada da ipak malo usmerimo pažnju na samu knjigu, na sve ono što je Miša u ovih 170 strana ispisao. Na jednom mjestu, Mišo, govoriš o toj velikoj ljubavi Crvenoj zvezdi, koja kao i većina takvih ljubavi ima tužan kraj. Šta misliš, da li je moralo tako da bude? Pa čim je bilo moralo je, ali ljubav je stanje duha. I zvezda je za mene uvek bila stanje duha. Neka poređenja o tome da kad je zvezda išlo dobro, da je dobro išlo i nama kao narodu i tako dalje, mislim da nisu baš najadekvatnije, ali sam potpuno siguran da je zvezda uvek oslikavala stanje našeg duha. Kada je ona bila puna samopouzdanja, kad je bila hrabra, kad je bila organizovana, kad je bila dobro vođena i mi smo bili i hrabri i spremni na izazov i mnogo, mnogo drugačije nego što smo danas. Ja imam jednog mladog prijatelja, u stvari prijatelja moje ćerke, momka od 27-28 godina, da čudo bude veće navijači od Partizana, ja ne znam previše takvih. I onda mi je u jednom trenutku taj momak rekao, znate čika Mišo, ja sam nešto razmišljao, ovi su nama rastvorili državu zbog sporta. Ja kažem, pa kako Marko sine zbog sporta? Pa kaže tako da je ostala ona Jugoslavija u košarci, odbojci, vaterpolu, i ne znam kojim se još sportovima bi se znao prvak i na olimpijskim igrama i na evropskim i na svjetskim prvenstvima, a oni bi se borili za neka druga i treća mesta. I ja sam shvatio da tu neko zrnce istine postoji. Moramo da budemo svjesni da se država u kojoj smo živjeli i u kojoj je zvezda postala zvezda raspala. To je bila država od 20 miliona stanovnika. To je bila država koja je bila jaka, poštovana. I drugo, prosto kako se to danas kaže, danas se mnogo forsira, ta meni, inače vrlo ružna reč, tržište, prosto tržište je bilo mnogo veće. Mogli ste dodati po igraču u Skoplju, jednog Darka Pančeva, mogli ste dodati po jednog Elznera u Ljubljanu, u Bosnu po Musevića, danas već to u Zagreb, u Prosinečkom i tako dalje, danas to već nije slučaj. To je dovoljno do toga da mi sad svi u bivšoj Jugoslovenskoj republike imamo neke male lige, neko napravi nekakav iskorak poput Hrvata trenutno, ali sve to nije značajno. Naravno, neka velika ex-jugoslovenska liga poput onoga što se nešto naziva u košarci i tako dalje, još uvijek pre svega iz bezbednostnih razloga nije moguće, ali ja vidim recimo to kao put za ozdravljenje ne samo srpskog nego i sporta svih bivših jugoslovenskih republika u jednoj velikoj moćnoj ligi u kojoj po definiciji u glavnim gradovima svake nedelje mora da bude derbi. Mi smo u Beogradu nekada imali derbi i subotom i nedeljom, a bilo ga i u Zagrebu, Splitu, Sarajevu i tako dalje. Danas imamo večiti derbi i dobro, to je uvek inspiracija i to je uvek izazov i ništa lepše nema nego pobediti u derbiju, ali znate, to je malo. To je godišnje dve utakmice u prvenstvu, dve utakmice u kupu i to jesu praznici fudbala u Beogradu i postalo je gotovo ništa više. Ti si više u svojoj knjizi se prisjetio 63. tvojeg futbolskog početka. Kako je to bilo? Pa jeste, sećam se jedne plave gumene lopte i moji pokušaja da je šutim što jače desnom nogom i mislim da su to neki prvi koraci. Ja tada nekako ispoznajem kroz razgovor starijih šta bi to moglo da bude Zvezda, šta bi to moglo da bude Partizan. U našoj kući se pričalo samo o ta dva kluba. I ja sam se nekako, ne znajući ni šta je to, priklonio toj Crvenoj zvezdi, to mi nekako i lepše zvučalo. Drugo, crveno-bela kombinacija boja na dresovima mi je bila privlačnija
nego crno-bela, ta crna-bela mi je bila onako malo monotona, ovo me, mi kažemo da crvena sluti na radost, to crno-bela mi je bilo vizualno prijemčivo, a drugo nekako imao sam sreću da u vreme mog detinjstva igraju veliki igrači, a da njih prati eho nekih još većih igrača pre njih i ona stalna priča, ovih dana su dusteri, ne znam, Rajko, Šeki i ostali su bili igrači i tako dalje, tako dalje. Mnogo se pričalo o futbolu, futbol je bio, pored politike i ono vreme, glavna tema odraslih. Ja sam se nekako samo sam se prepustio toj nekoj matici koja me nosi, eto, od te nekih 1963. 64. do današnjih dana i naravno nosit će me da budem živ. A da bude paradoks još veći iz tvog rodnog Mladenovca, gde si i odrastao, starao si u Mladenovačkoj Partizanskoj ulici. Jeste, u Partizanskoj 3. Ja sam rođen u Beogradu, ali su mi baba i deda živili, bili su učitelji u Mladenovcu. I posle se obe kroz celu Srbiju pre Drugog svetskog rata zaustavili su se negde sredinom 50. godina u Mladenovcu. Ja sam tada bio tamo i tada sam i te neke prve korake pravio u Mladenovcu. I nekako nama izgleda suđeno, postoji sjajan naslov knjige S. Vučinića, Politika kao sudbina. Nekako ja sam se i u tim nekim godinama najranijeg detinjstva malo suočio i sa ideologijom i sa politikom, naravno, pre nego što sam postao svestan šta to sve može da znači. A kao što se svi veliki sudbinski doživljaji dešavaju, pokrenuo ih sitnice, jedan kliker je pokrenuo čitavu lavinu događaja koja mene definitivno odvela na crveno-belu stranu na kojoj sam danas. Interesantna stvar za tebe, kao i za mnoge, u životu dede je mnogo značio, a ti si zbog nečega ipak bio protiv dede. Pa jedino tu sam ga izdao, da, deda je meni značio puno u životu, međutim, ja sam se priklonio ujaku i ocu i nisam mogao, iako sam dedu beskreno voleo, nisam mogao tu da se saglasim sa njim i da navijam za Partizan i što sam, kako sam odrastao, to stanovište mi je postojalo sve jače i jače, da nikako ne bih mogao da navijam za Partizan, a deda je ostao ubeđeni komunista i ubeđeni Partizanovac sve do 1980. godine kada je otišao od nas, a ja sam ostao na strani oca i ujaka i večito je iz tog nekog rivalstva zvezdaša i Partizanovaca znala da zaiskri i neka duhovita priča i neka dobra ideja i neki navijački slogan i prosto jedni druge smo gurali, mi bismo patili kad bi oni pravili nešto poput onoga 66. oni opet kad se nama dešavalo ono 91. ali smo uvek bili spojeni sudovi i mislim da će tako biti uvek. Apsolutno ne verujem da može da postoji ozbiljna zvezda bez ozbiljnog Partizana i ozbiljan Partizan bez ozbiljne zvezde. To su spojeni sudovi srpskog sporta, srpskog fudbala i iz njih kasnije meandriraju i izdvajaju se svi ostali. Kada bi jedan nestao, mislim da bi se onaj drugi smanjio na meru da bi ona dovela do gotovo beznačaja. A znate šta, sa ove vremenske distance, ako gledate, potpuno nerealno da jedan fudbalski klub iz zemlje koja je u građanskom ratu, koja je u raspadu, koja je ušla naravno i u finansijske probleme, ostvaruje nekakve značajne i valjane rezultate. Mi smo imali šansu, ali ja mislim da smo više mi sami sebi želeli da prikažemo da je to šansa nego što to ona objektivna bila. Ponovo kažem, igrajući u Budimpešti i igrajući u Sofiji, to je bilo nemoguće. Da smo igrali na Marakani, potpuno sam uveren, apsolutno siguran da bismo stvar ponovili, pogotovo što je tadašnja uprava Zvezde bila spremna da dodatno pojača ekipu i da se igralo u Beogradu, ta ekipa bi dominirala i ta ekipa bi dva puta za redom uzela tada najznačajnije evropsko takmičenje. Međutim, kažem, negde smo suštili svi mi kada smo shvatili da su sankcije stupile na snagu i da ćemo sve vreme igrajući na tuđem terenu da nećemo uspeti i ja bih voleo da vidim bilo koju ekipu danas, uključujući i ove najjače poput Barcelone, britanskih ili italijanskih klubova, kako bi izgledalo njihovo takmičenje u Ligi šampiona da sve utakmice igraju u gostima. Sasvim sigurno to nije to. Kako Zvezda danas iz svog ugla? Pa vidiš, i to ja pomalo vezujem
vezujem za Pirot, negde posle odlaska Lokija Stankovića i te generacije sa scene, ja sam osetio da moja strast više nije tako jaka. Lokija se doživljavao kao svoje dete, znaš i sam, učestvovao sam u svemu tome kad je on odlazio iz Pirota u Zvezdu i kad je ta generacija otišla, ja sam prestao to tako da na to sve gledam sa toliko strasti. Počeo sam da gledam možda malo hladnije glave i možda malo profesionalnije. Pa ja mislim da smo mi, ne da mislim, nego sam siguran da smo mi veoma talentovan narod za sport. To se vidi u Pirotu i u drugom gradu u Srbiji. Pitanje naše sposobnosti da to artikulišemo, da organizacijalno dovedemo na nivo da ta deca mogu da se tim sportom bave u svoje, evo za početak, recimo 21. 22. godine života, a da onda posle toga odlazi u inostranstvo, bi se sigurno popravila stvar. Mislim da moramo da živimo u duhu vremena i da shvatimo da je privatizacija jedini način da naši klubovi opstanu, a samim tim da naš klubov opstane. Ja lično bih voleo i da Zvezda i Partizan privatizuje neki stranac, jer se plašim da mi ne bi nikome od nas oprostili da privatizuje Zvezda i Partizan, ali ako mogu ovim u Londonu ili u Manchesteru da istrpe Romana Abramovića ili američke biznismene ili arapske šejke, zašto ne bismo mogli mi i verovatno bismo mi pevali neku pesmu nekome ko bi došao, privatizovao Zvezdu, Partizan svejedno, uredio stvar i igrao ozbiljno Ligu šampiona, pevali bi i mi pesmu njegove zemlje, ne bi to bio nikakav problem, a svi drugi načini da ostanemo u onom stanju levitiranja, da su klubovi i niči i svačiji i državni i društveni i javni i privatni, mislim da su samo produžetak agonije, ali znate, kad vidim ovako ovu decu, kad vidim Piroćanku i Piroćanca godine Tihu Juroša, ja onda dobijem napad optimizma i pomislim da je moguće, bez obzira koliko trenutak deluje siv, težak i mučan, ne znam, ponovo se nalazimo na početku sezone, ponovo je čitava stvar o tome da li će prvenstvo uzeti Zvezda ili Partizan, a ja mislim da je bilo dobro i bolje za srpski futbol da prvak bude Jagodina, Vojvodina ili bilo ko drugi, da se malo razbije taj monopol ova dva kluba, jer to ko će od ta dva kluba biti prvak države ne rešava ništa, svi naši kasni koraci u evropskom futbolu su nesigurni, traljavi, neslovno se završi, što se dalje ode, a to nijanse su pitanje, nešto se više zaradi, ali to prosto nije dovoljno da bi se stvorila akumulacija, da bi se normalno funkcionisalo u tim nekim evropskim uslovima. Ja mislim da će ova zemlja relativno brzo doneti novi zakon o sportu koji će utvrditi pravila kako se klubovi mogu privatizovati, da će oni biti privatizovani i da će to onda da bude lokomotiva koja će da povuče srpski fudbal napred, a i da kažem prosto sramota bi me bilo da budem pesimista u Pirotu, u gradu ljudi koji vrednim radom ostvaruju svoje snove. Ja pamtim vremena kada je hala sportova za Pirot bila misaona imenica, a ako se bude malo to okupao u bazenu, mislim da će taj optimizam da mi bude još jači i još čvršći. Puno mi je srce bilo kad sam u prošli petak video Pirotske košarkaše na Bini. Bazen znači da ćemo za godinu, dve ili tri videti verovatno ili Metropoliste ili nekog Čavića ili nešto slično, ali će sasvim sigurno u tom pravcu ići. I mislim da neko ko bi privatizovao velike srpske klubove bi znao šta radi, jer pored toga što su to veliki evropski i svetski brendovi, neko ko kupi te klubove, on kupuje, da budem vulgaran, jednu ogromnu sirovinsku bazu, odnosno kupuje mogućnost da regrutuje decu sa teritorije čitave Srbije, od njih pravi igrači i kasnije na tome ozbiljne klubove, a posle toga naravno i zaradu koji ide od prodatih igrača, i mislim da on trenutno sada to jedini model da naš klubove. I pre nego što damo i našim gledalcima da postave pitanje, da pitam ovo, kako komentarišeš, Mišo, fenomen što je veća frizura u Zvezdi, sve više gledalaca i veća vernost zvezdaša i Delija? Ne bih da komentarišem ništa o Delijama, ja o svojoj jedinoj ćerki o Delijima kažem da su moji, da su najlepši, najbolji na svetu i tu stavim tačku.